idemo do Vršca, tamo je naš Slobodan Cagić i pričamo, on proverava zapravo kako izgleda živjeti u zajednici kulturoloških, etičkih, nacionalnih razlika. Jeste, tako da će Slobodan sada da nam kaže kako se živi u Vršcu. Slobodane, druže li se komšije? Druže se komšije, naravno. Vršac je multinacionalna sredina sa 25 nacionalnih zajednica, od kojih su dve trećine Srbi. Najmasovnija od ovih svih ostalih je naravno Rumunska, s obzirom na to da se Rumunija nalazi na svega nekoliko kilometara odavde i tu su odnosi takvi kakvi su praktično već vekovima. Mada ima i slučajeva u kojima predrasude nadvladavaju. Recimo, jedna moja poznanica koja živi ovde, koja je takođe mešovito porekla pretežno srpskog, jer nosi originalno srpsko ime i prezime, bila je udata za Rumuna i morala je da se razvede pod pritiskom njegove porodice, koja nikako nije htela da pređe preko toga da ona jednostavno ne želi da nauči rumunski jezik, kao što nije htela ni svoje dete da nauči rumunskom jeziku. E sada, o toj problematici ću porazgovarati sa Milutinom Marinkovićem, koji je socijalni radnik i radi u ovdašnjem centru za socijalni rad i želimo dobar dan. Da li je ovaj slučaj koji sam upravo opisao ovde česta pojava? S moje strane, dobar dan. Moram, nažalost, da vam kažem da to nije česta pojava. Ja radim u Centru za socijalni rad i radim i u timu gde se obraćaju ljudi sa poremećenim porodičnim odnosima, a primer da nije to baš tako često sam i ja, jer ja sam oženjen sa Rumunkom i jako dobro živimo i ja sam imao malo više volje i želje i uspeo sam da naučim rumunski jezik i moju decu sam naučio rumunski jezik. Tako da bi vam ja savjetovao da posavetujete vašu prijateljicu da dođe u naše savjetovalište kako bi rešila predrasude u vezi rumunskog jezika i kako bi pospešili brak, jer i Rumuni znaju da budu izuzetni dobri supružnici. Dobro, ali inače su međunacionalni odnosi uglavnom, rekao bih, lišeni predrasuda ovde. Lišeni su predrasuda, mi radimo svakodnevno sa svim nacionalistama, kako ste nabrojali, ima i 25, i svima pružamo usluge, bez obzira da li su Romi, i ta predrasuda je ovde kod nas ne postoji više, da su samo Romi jedini korisnici usluga Centara za socijalni rad. Kod nas se obraćaju sve nacionalnosti kojima je potrebna pomoć u rešavanju svojih životnih i egzistencijalnih problema. E sad, ispričali ste mi da možda jedina predrasuda postoji prilikom usvajanja dece, naime da ipak ljudi imaju neku rezervu prema usvajanju romske dece. Prema usvajanju romske dece predrasuda postoji, ali radimo na tome da budućim usvojiteljima objasnimo i prednost takvog usvojenja, da im objasnimo i karakteristike te dece i to veoma uspešno radimo, tako da smo uspeli zadnje dve godine dva deteta romske nacionalnosti da usvoje Srbi. Upravo sam uz vašu pomoć danas upoznao jednu divnu porodicu. Zahvaljujem vam se na ovom gostovanju i na tome. A vama da kažem, dakle, posetili smo danas pre podne jednu porodicu koja ruši sve moguće predrasude. Pogledajte. Porodica Jokić živi u Vršačkom Malom Ritu. U braku su već 33 godine. Stevo je Srbin iz Vlasenice u Republici Srpskoj, od malena naviknut na život i rad u više nacionalnoj sredini i lišen predrasuda. Radio sam, što kažem, po celoj Evropi. U Nemačkoj, recimo, koja je vodeća kao demokratska zemlja Evropske unije, ali tako? Ja tamo nisam čuo da neko priča o nacionalnim manjinama. Samo se to, čini mi se, kod nas u Srbiji pominje. Verona je Slovakinja iz sela Janošika. Takođe od malena bez predrasuda prema drugim nacijama i verama. Moje najbolje dve drugarice su bile Mađarice, ja sam bila Slovakinja, imali smo u komšiluku i Rumuna, svi smo se zajedno igrali, sa Romima smo se igrali sasvim normalno, tako da nikada. I posle kasnije, i posle školovanja i na poslu, i nikad nismo imali probleme. Niti se primećivala ta neka razlika. Oboje kažu da njihovi roditelji i prijatelji nisu imali baš nikakvih primedaba kad su odlučili da se venčaju. Smatraju da je zaista sve jedno koje vere i nacije. Što tiče mene, ja bi to ukinuo. Svi smo isti, čovjek koji je rođen u Srbiji. On je Srbijanac, je li tako? E sad, komu se Bogu moli, kojoj crkvi pripada, to je već religije, je li tako? Jokići imaju dvoje odrasle dece, pa su odlučili da budu hraniteljska porodica. Trenutno je s njima troje romske dece. Veoma im je drago što mogu da im pomognu. Imala sam želju tako da pomognem toj deci kojoj pomoć treba, naravno.
I onda poteklo je od mene, pa sam polako pripremila i supruga i decu i oni su se svi složili s tim. Tu je supruga više s njima, ja sam malo više odsutan, ali zavole se deca i to je užitak pravi. Ostavljamo ovu srećnu porodicu s osećanjem zadovoljstva što ovde, kod Jokića u Vršcu, nema predrasuda. Pa ovo je toliko divna priča. Ja mislim da su svi u studiju se pomalo i naježili.